Život u skladu s prirodom sa sobom nosi neka znanja i odgovornosti. U rano proleće pojavljuju se komarci i krpelji koji vama predstavljaju veliki problem. Za 15 godina koliko živim u skladu s prirodom, skinula sam sa sebe tek 2 krpelja. Otkriću vam i tajnu, koristim biljku matičnjak. Iako na kanalu postoji epizoda Matičnjak u biouzgoju, u ovoj epizodi ćemo nešto malo da spremamo. Aromatizovanu vodu od matičnjaka i sprej od matičnjaka kao repelent protiv krpelja i komaraca. Jako je važno da primenite biljke u zaštiti i da ne kupujete ona silna hemijska sredstva. Jer sve što stavljate na kožu, a koža je najveći organ, ulazi u vaš organizam. Jako je važno da na taj način štitite i svoju decu. Najvažnije je pre svega da napravimo sprej koji mogu i deca da koriste. A zašto ovdje delim i aromatizovanu vodu? Zato što se štitimo i s polja i iznutra. Poznato je da naš miris privlači komarce i krpelje. Ukoliko u sebe unesete matičnjak, vi ćete na taj način da budete i repelent lično. Prvo modeli trebaju kozmetički tretman, krenula sam s njima, ali sam prethodno posadila dinje, lubenice, tikve i ono što želim da vidite jeste da se probudio koren svetlosti i kineski jam, dobio je nosače i svake godine je on taj koji ulepšava meni boravak u bašti, miris, mošusa i mora. Što se tiče onih ručnih kulica, najčešće pitanje je zašto ih ne popravim, zato što je njihova uloga da budu deo reciklaže, u njima ću uzgajati cveće, dakle nije njihova uloga da budu neka vrsta alata. Došli smo po matičnjak. Matičnjak se nalazi na ovom mestu, on ima svoje stalno mesto. Zapravo uz njega je vezana divna priča. Ovaj sam matičnjak dobila od jedne bake Zore, koja je meni izvadila iz svoje bašte moj prvi grm matičnjaka u životu. I ovo je neki potomak tog matičnjaka, dakle nas stabla ili grmovi, biljke podsjećaju zauvek na neka bića koja su se našla na našem putu da nas oplemene i da nas kanališu, kao što je baka Zora. Ljudi ostaju da žive u našim životima preko biljaka. Sada ću da ošišam ovaj grm matičnjaka. Sve o matičnjaku imate već na kanalu u epizodi Matičnjak u biouzgoju, tako da se ja tu neću ponavljati. Sada pravimo aromatizovanu vodu i sprej protiv komaraca i krpelja. Ne znam koliko ste informisani da i komarci i krpelji zapravo na vašoj koži traže hranu koju ste jeli u toku dana. Zato ukoliko u ishranu unesete začinske biljke, velika je verovatnoća da će to odbijati i jedne i druge. Ukoliko konzumirate puno belog luka, to će automatski da bude repelent. S obzirom da ne možete da konzumirate beli luk svaki dan, možete da pijete aromatizovanu vodu s matičnjakom. Matičnjak će se naći na vašoj koži i vaša koža će biti repelent lično. Sada ću da skinem listiće matičnjaka i to onoliko koliko mi je potrebno da napravim sprej protiv krpelja i komaraca i aromatizovanu vodu koju pijem redovno. Ovo će biti dovoljno za flašu vode i za sprej. Može dugo da traje. Ja ga inače držim u frižideru. Sada ću matičnjak da očistim, operem i sitno iseckam, jer kada se isitni matičnjak, on ispušta mnogo više esencijalnih ulja. Sada ću da napunim svoju flašu za aromatizovanu vodu. U pitanju je staklena boca koju uvek punim do polovine biljkama, a nakon toga nalijem vodu, preko toga stavim poklopac i ostavim 24 časa da stoji. Nakon toga procedite i imate svoju aromatizovanu vodu. Dakle, prvo ću staviti matičnjak. Koristite limun, čitav limun ako imate iz bio ili organskog uzgoja. Onda možete sa korom, ako ne radite šta znate s njim, ali potreban vam je jedan celi limun. Još malo. Limun će
taman da pritisne malo ovaj matičnjak. I ovo će biti sasvim dovoljno matičnjaka. To je to. I sada ću ovdje da nalijem vodu. Vidite kako već sada lepo izgleda. Sve ću ovo da stavim negdje na hladno, da stoji 24 časa i nakon toga je moja voda spremna. Nakon što je stajala 24 časa, voda je spremna za upotrebu. Ovo ćete procediti. Sve ovo što se nalazi u boci ja koristim za nadogradnju perlamodela. Kada procedite, možete u vašu čašu da stavite kašiku meda, malteksa meda od maslačka ili šećera. Kako god želite, dakle voda može biti zaslađena ili ne. U svakom slučaju je predivna, osvežavajuća i ima jako dobar učinak na kožu. Kada sipate prvu čašu aromatizovane vode, možete da samo dolijete još vode u ovu flašu i držite u frižideru 3 dana. Dakle, 3 dana se može koristiti jedno punjenje boce. Sada kada ste pripremili svoju aromatizovanu vodu, ona stoji sa strane i čekate da ju upotrebite, pripremit ćete sprej. Sprej se sprema tako što uzmete jednu šolju u koju ćete staviti seckani matičnjak. Stavlja se seckani matičnjak skoro do vrha. Dakle, treba vam jedna onako velika šaka. Vidite kako ja to nekako nabijam da ga stane što više. I sada ću ovu šolju s ovim matičnjakom da prelijem vrelom vodom. Bukvalno kao da kuvate jači čaj. Ovo ću da poklopim i treba da stoji 3 sata. Idemo dalje sa pripremom spreja. Kada ste stavili da se ohladi matičnjak i prokuvana voda, onda ćete staviti pola čaše te tečnosti i u to ćete naliti još toliko jabukovog sirća. To možete kupljeno jabukovo sirće zato što ima proverenu koncentraciju od 4%. Ovaj recept je prilagođen deci. Ukoliko želite samo za sebe da koristite sprej, možete da stavite i neku domaću rakiju. Dakle, pola matičnjaka koji je bio u vreloj vodi i odstojao 3 sata i još pola jabukovog sirćeta. Vaš sprej je spreman, stavit ćete u bočicu i možete da ga koristite neograničeno. Sprej koji ste napravili može da stoji 3 meseca u frižideru. Ja imam ovako male bočice u kojima ga držim i bočicu samo stavim u radnu torbu ili u džep i kada krenem u šumu jednostavno samo isprskam po koži. Onda kada plevite travu, tu se nalaze krpelji. Kada radite u bašti, zalivate recimo leti, oko vas lete komarci. Samo je potrebno da isprskate ovaj sprej, utrljate u kožu i bit ćete bezbrižni. Na platformi Trag biljke okupili smo 11 zemalja i više od 100 gradova i svi oni proizvode hranu po biološkim metodama. U najurbanijim delovima grada sadi se krompir. To je tako dobar čin revolucije. Postanite i vi najradikalniji čin otpora. Pozivam vas na neagresivnu građansku neposlušnost. Pozivam vas na baštovanstvo kao platformu kojom se menja planeta. Zapratite kanal.